Par cokula. Pored svakodnevne inspekcije telefonske linije između Skadra i Svetog Jovana Meduanskog, služio sam sve i svakoga u prvom poštansko-telegrafskom odeljenju vrhovne komande, od kaplara do komandanta. Prirodno je da su mi se cipele zbog prevelikog pešačenja pocepale. Jednog dana otpadaše đonovi sa cipela. Otkazaše mi, kako vojnici kažu, poslušnost. Morao sam da tražim krpe na đubrištu da bi privezao pocepan đon sa gornjim delom cipele. Inače, ne može se hodati, voda i blato ulaze sa svih strana i otežavaju mi kretanje. Mislio sam i razmišljao. Ne mogu nigde naći cipele, ni nove ni stare, ali ipak pogodne da sačuvaju noge od hladnoće, vode i blata. Pitao sam poznanike koje sam sretao šta da radim. Jedan moj zemljak iz Vranja reče mi da je video mog starijeg brata u jednoj bolničkoj četi na kraju grada, tamo gde su mrtvi vojnici koje pokupe sa ulica, pripreme za sahranu ili za spaljivanje. Idi tamo, kaže mi zemljak, pa sa nogu nekog mrtvog vojnika skini par celih cokula. Kad sam posle dužeg traganja pronašao bolnicu i mog brata i rekao mu zašto dolazim, on skoči i povika na mene. Nisi valjda toliko lud da sa nogom mrtvih vojnika koji su pomrli od raznih bolesti pa i zaraznih skidaš cokule. Ja ti to zabranjujem. Snađi se na neki drugi način. U dane kad ja dežuram ne dolazi, jer ti ja to neću dozvoliti. Ali brate, ja ne mogu da idem bos. Povredit ću noge pa ću od povreda stradati. Ovo nije normalno vreme pa da mogu doći u bolnicu na lečenje. Međutim, nikakve molbe nisu uticale na mog brata. On je i dalje ostao pri svome. Međutim, sutradan, kad moj brat nije bio u bolnici, odoh ponovo u njegovu četu. Zamolio sam neke njegove drugove da budu prisutni dok sebi tražim cokule, to jest da mi pomognu. To sam morao da uradim zbog toga što sam bio, kao što rekao, skoro bos, iako sam dobro znao da je to što činim strogo zabranjeno, ne samo od strane mog brata, već i od vrhovne komande. U brzini da se moj brat ne vrati i zatekne me da ovo radim, uspeo sam da skinem jednu cokulu prilično očuvanu, ali drugu nikako. Probam redom da vučem, ne ide. Noge se ukočile u cokolama, pa i ono što nađem ne mogu da skinem. Tragajući dalje naiđem na jednu nogu sa otkačenom cokulom. Povučem nekoliko puta levo, desno i uspem da je skinem. Spakujem sve na brzinu u jednu staru novinu i vratim se u svoju četu. Vrativši se u odeljenje, sav radostan što sam uspeo da pronađem jedan par cokola i pošto sam skinuo i bacio moje pocepane, pokušam da obujem ove koje sam našao. Prvo obuvam levu, koja je prilično pasovala. Kad sam uzeo drugu cokulu da bih je obuo, vidio sam da je i ona leva. I šta da radim, da se vratim da je zamenim, nisam smeo zbog brata. Pokušao sam da je obujem, nije bilo udobno, ali bolje išta nego ništa, kaže narodna poslovica. Muka je bila da se desna noga navikne na levu cokulu, ali šta se može, sila zakon menja. U tim cokulama sam napustio Albaniju. Zapisao Mihajlo Arsić u knjizi Svedok jednog vremena. Neka im je večna slava, da se ne zaboravi.